Nadam se da svi znate šta je ovo. To je jedno zdravlje koje čisti jetru. To je cvekla, crvena cvekla koja ima tu salatama, ali ja salate baš ne smem puno da jedem, zato što imaju te konzervance koje meni utiču jako loše na creva. Ali evo, pravim taj sokić. Evo, ko je zainteresovan da vidi šta se radi za podizanje imuniteta i što se mene tiče čišćenje krvne slike, znači i čišćenje jetre i čišćenje krvotoka i bukvalno dovodite sve unutrašnje organe do poboljšanja. Treba samo nekih par sastojaka, ali ostanite da vidite o čemu se radi. Pozdrav ljudi, još jedno veliko srce, hvala vam što otvarate moje videe. Ja ću po hiljaditi put i sto hiljaditi put da se zahvalim i stvarno mi je drago što ste tu i što pratite i što vas ima svakog dana u sve većem broju. Jer kažem da to mi daje još onako veće inspiracije. Dobijam i, eto, pišite u dolu komentarima šta želite još da vam snimim, šta ja to jednostavno radim, pošto ja imam milion ideja i pogotovo naveče imam 100 miliona ideja i onda na kraju ujutru nemam ni jednu i onda stanem ovako šta bi ja pojela, šta bi ja popila, šta ja to radim za sebe. I evo pravim jedan detoksikaciju za jačanje tačno imuniteta, ali što se mene tiče baš koristim i za čišćenje jetre, pošto moja jetra, već sam to pričala u prethodnim videima, malo više skuplja toksina, znači od hrane, od vazduha, od vode, bukvalno od svega kupi, ja ne znam da li ona usisivač ili jetra da prečisti, ona kontra kupi sve, ali dobro. Hvala Bogu, to smo otprilike, nismo 100% sredili, smo 90% sredili, tako da sređujemo i dalje. Nemam nikakve zvanične probleme, ali jednostavno čistim zato što znam da sakuplja i čistim. I dobila sam recept, znači da može da se uradi podizanje imuniteta i čišćenje krvne slike. Pa ja rešila da isprobam. Ja pravim u raznim drugim oblicima, ali ovo ide sa 1, 2, 3, 4 sastojka. A ja ću da stavim, mislim, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, a ja stavljam 6. Tako da pravim i manju količinu što trenutno jedem, znači što trenutno pijem. Ništa, ostanite sa mnom da vidite s čemu se radi. Ovako ljudi, evo i mene, idemo da snimamo. Snimamo jedan novi video za čišćenje krvne slike, znači da očistimo krv. Kako najlakše čistim krv. Dobila sam taj novi recept, pa pravimo sad. Ostanite sa mnom. Telefon ima, stavit ću vam recept kako ide na kraju, ali ja ne pravim po receptu, kao što znate, ja pravim samo trenutnu količinu. Imam jednu malu šargarepu koju ljuštim i ja sam stavila čak jedan više sastojak, čini mi se, i ne pravim na veliku količinu zato što ja pravim samo trenutno što jedem, ne pravim neku preveliku količinu. Ja ću to brzo samo da narežem i da očistim. Kao što svi znate, ja seme ostavljam u voćkama, sve što može da se, ovu koru naravno bacam zato što verovatno ima prskano, tako da ko zna da je voće čisto, može da, neprskano mislim, može da stavi sa korom. Ja ne mešam se u takve stvari, ali ja lično ovdje u Austriji ne stavljam sa korom. To je par minuta, kažem, uvek pravim sveže, ovo je nešto na kilogram ide, ali meni stvarno ne treba tolika količina, ali ja pravim sveže i mešam u toku dana. Ne pravim sve iste sokove, ni za detoksikaciju, ni za čišćenje krvi. Ali eto, svako pravi po svojoj želji. Ja ću recept da stavim na kraju sliku, da vidite o čemu se radi na kraju videa. Treba mi ono za ceđenje. Okay. Ovo je cimt. Ja ga držim u tegli da ne bi pravila reklamu. Ja isto ne merim, kao i obično. Nešto ćemo cveklu. Cveklu je dobro za onaj post koji se pravi od 40 dana, jer sam baš puno čitala i razmišljala sam da pravim to, jer sam ja juče snimala za vas onaj video za ujutru i otišla sam, vratila sam se
u jednom trenutku kući i vratila sam se tek u 5, bila sam gladna, onda nisam znala šta ću da jedem i rešila sam da ništa ne jedem, iako sam bila do kasno uveče budna, ali moj organizam to može već da izdrži, to nije nikakav problem, to gladovanje. Tako da sam sada je 2 popodne, znači ja juče od 10 do sada do 2 popodne faktički imala sam autofagiju, tako da je to super. Evo mi jedna plastična kašika da mogu med da stavim. Ja moram ovako rukom malo da vam prekrijem. Ja ne stavljam puno pošto mi ne treba, 2 kašičice je dovoljno. Da ne okrećem od koga je proizvođača. Ruke su mi malo crvene. Ruka mi je crvena, kako kaže, kosa mi je rasčupana. To bi to. Treba nam vode. Evo vode. Može još malo. Još limun da iscedimo. Evo moja mala cedilja. Pošto je stalo nekako negde zaboravim. Malo treba da se stisne. Malo čujete kada uzimam neke stvari iz kuhinja, ali ja to onako kako ja za sebe pravim, stvarno nije sad nešto kao sad mora sve da bude, nemam pojma, ekstra. Ja to radim tako za sebe, pošto je masno, navelim kao da je masno. Ja možda stavljam malo veću količinu limuna, ali ništa, to neće faliti. Našim rukice, to smo sipali. Idemo da sameljemo. Sok je gotov. Idemo polako da otvorimo. Da vidimo kako to izgleda. Moramo ovako. Pošto je kamera kontra. Uvijek kako je dobro. Evo moje prekrasne kuhinje sa sokom koji čisti krv. Kako sam ja dobila recept, znači čisti krv. Ja sam ga pravila za sebe, pa ako neko želi da proba, vi znate šta smete da jedete, šta ne smete da jedete, ili se konsultujte sa nekim stručnim licem. Naravno, zapratite me na mom YouTube-u Ljubica Detox, Ljubica Moć Prirode. Na kraju videa stavit ću vam sliku koju sam ja dobila sa interneta za čišćenje krvi, pa ako vam to bude odgovaralo, vi stavite like, zapratite me na YouTube-u, stavite zvonce i vidimo se u nekom novom videu. Moja kuhinja kao da je znala da ću da pravim za YouTube snimke kada sam im pravila. Hvala vam još jedno što gledate moj YouTube. Ljubim vas puno! Ljudi, evo ga taj sok koji sam ja napravila, evo ovako napravim. Znači, ja jedva čekam da pijem. Stvarno, obožavam ovakve sveže sokove. Kažem, ja sam već više od, koliko, od juče od 10, sada je 2, 12, više od, pa da, 24 sata već sam, koliko je to? 10 do 10 je 10, 24 sata, više od 24 sata na gladovanju. Nisam gladna, ali prazan je totalno stomak i želim da ovo pijem. Znači, to je nešto, kaže, za čišćenje krvne slike. Ja koristim najviše cvetku zbog jetre. Kao što sam rekla, vi svi trebate da znate da li smete neko voće ili povrće. Ima ljudi koji ne smiju da jedu, tako da ja tu se stvarno ne mešam. Ja ovo pravim za sebe, pa eto, ako vam se svidelo, vi me zapratite, pratite me na YouTube-u, stisnite ono zvonce ako vam se svideo video
I ako želite da vidite taj recept koji sam ja dobila, zakačit ću ga na kraju sa slikom, tako da možete da primijenite vjerovatno za sebe. Ako smete, kažem, to sve zavisi ko šta sme da jede, ko šta ne sme da jede. Jer ja pratim svoj organizam onako kako meni odgovara i uopšte se ne obaziram na naše domaće lekare ovdje u Austriji zato što su pogrešili sa mnom. Tako da vam želim prijatan dan, vidimo se u nekom novom videu, ne zaboravite da stisnete lajkić. Ljubim vas puno i vidimo se, pozdrav!